Mi seks. Sin mi je istrošio, dao sam mu parfem prije 8 dana. Nisi prosio nego kod nas. Dobro, nebitno, ali znaš koliko parfem meni traje? Ne, mesec. Pa znam si koliko je tvojih parfema potrošio? Kad sam nije tarč. Ije, nisam prošao rekao vas. Ja prosim, kako prsem, držu kode kubika. Kubika, ono. Kode, ije, ja prosim, je 10 kubika. Kako prsem, 10 kubika ode u jednom razmi. Ma, živo, da mi pazim neke prsme. Kako sam čovječe ti dao prije 20 dana si istrošio cijel. Nije, još je, kubici su. Da kako prsmeš, hvala ode. Šta si udao, to for, da? Klik. Šta? Nije da prsneš jednu samo kada na dvoje. Nije, ja te ne se pola izađe. O? Znaš? Ja, evo. Pa gdje ga prskeš u vazbu? Prskam ga ovako. Što ko da prizi prska mušice? Uroše! Da? Uroše! A ne, ima još, čekaj. Čekaj. Kubici da bi parfema. Uroše, stvarno ja sam gledala kad ti je poklonio parfem i uči... I majicu ti je tad poklonio i govorio ti, jer ovako ti je rekao, samo jednom prsneš parfem. Ne, a stvarno, ono kako prsnem, stvarno puno ode. Šta si radio s njim? Pa, prsnem, pa prskam na sebe. Ne, nego, ali stvarno Ivana... Dobro. Jer šta ima, stvarno prsnem da i ode. Da. Dobro, ne mogu, meni je loš, ne mogu da pričam psihički. Loše mu je, nemojte da ga dirate puno. Idemo na sljedeći smešan klip da se što više smijemo. Tako, nema ništa. Posle ovog kaosa. Sram vas bilo. Digo mu se smoki. Nema čovjek života ti moga, nemoj. Nema života ti moga, srđi si moga. Sam da je reklami to za nemoj. Nisam postavlja mami pitanje. Da li bi provjela ostatak života sa mnom? Bi, imam sad jako prezatak. Izvoli. I sigurno mi ćeo ti brati. Ljudi, ovo je osmino, brate. Da li bi me oženio? Pošto se sad rastavlja. Čekaj. Ajde, skin naočare. Jedno. Morao bi jedan vremenski period da prođe, da mi dokažeš tu veliku ljubav. Najvjerovatnije bih pristao da stanemo na ludi kamen. Dobro, jesam sad ironičan ili? Ozbiljno. Dobro, možemo sad završiti. Što se mene tiče, ja pitam sad. Joj, Aneli, ajde da te čujemo. Boga mi, jedna svadba bi lepo legla. Kako? Jedna svadba bi lepo legla ovde. Jeste ona, Ivana, meni je ovo simpatično. Simpatično i ovo mi je baš bilo onaj lijepo. Požaljite od... Ova igra istine mi je baš bila lijepo i neće nikad zaboraviti. E, ovo je bila najjača igra istine tada. Jeste. Jer ste tad rekli napokon sve što su ljudi znali. Ja sam rekla ono što mislim. Da. Da. Janjuše. Isto sam rekao što mislim, Ivana. Da, što se tebe tiče, ti pitaš sad. Ma, da, pitam. Ajde, što se ja pitam, idemo u sljedeći, hoćemo. Ajde, imamo dosta. Ulazi vam, ulazi vam. Ja treba na slavu da psujem. Ja treba na slavu da psujem. Sjedi na usam. Sluši se tu onajke, suzove. Eto plaće. Ne plaće bio na kiši. Plaće su se pojeli. Na kiši pa bio. Ne hoćemo ušte. Ne, se je slavno. Uruše, jel ti nedostaje ovakvi moment? Da. Jesi zato rastužio? Zato i ne gledam krivo mi, kad ovo vidim, stvarno mi je bilo... Stvarno jesi se rastužio zbog toga? Pa, u jednom trenutku nemoj da... Nemoj da se rasplače, Ivana šminka će mu se... Nije tačno. Stavio je kreon. Ti bezobrazan, ti si bezobrazan. E, a koga je šminko? Ja, Uroše, ko te šminka? Sam se šminka, naučio je. Sam. Jesi stvarno šminkaš sam? Pa ponekad, pa malo. Nekad, Ivana, samo... male. Podoč nekad da prekri. Ako je skupa maskara, nemoj da plačeš. Da, ne. Više neću plakati, ne. Mama, kako se šminka sin? Pa evo, profesionalno. Boga mi, ne, nisam ni videla. Nije, bolje od mame. Da. Highlighter, sve. Da, da. Idemo na sljedeći videoklip. Nemoj ići za mnom. Ne idem za tobom. Ne počeli ideš za mnom. Ne idem za tobom. Ideš za mnom. Ne idem.
znam. Neži! Anđela, ajde, molim te. Neži, Anđela, Anđela neće se kolisati. Anđela je takva. Što? Anđela je takva. Šta ti ja radim? Anđela je takva. Šta sam ti joj radila? Anđela je takva. Šta sam ti joj radila? Anđela je takva. Ajde, ću. Ja sam prema tebi divna. Ti? Da. Kako da ne? Da. Ja sam tebi rekao što skače. Ne skače, idem. Ja sam tebi rekao, ja nemam 15 godina. Ti smije se još, ajde smije. Neću, ne smije se, ne smije se, ti smiješ. Ti se meni smiješ. Ti smiješ. Skloni se. Neću. Ajde, ozbiljno. Neću skloni. Ti skloni, to neću skloni. Nisam normalna. Nisam. Nisam. Ali sveće, neću to da radim. Nisam u tom fazonu, ti kapiraš to? Dobro je. Jesi tu? Tu sam, evo me, evo me, evo me. Evo me. Ajde, evo me, nema živac, hoći da spavamo. Evo ću ja spavam. Idemo da spavamo. Neka lepa vremena, Bojana, nasmijala si se. Nisi ti veverica, ja ti kažem. Nije mi bilo smiješno tad, verujem. Dovoljno je ovo da vidimo, da nam je jasno sve. Nije mi bilo smiješno, iskreno ti kažem. Jel ti je smetalo kada je išla za tobom? Kako nije, pa to nije normalno, to je bolest. Samo ste bile nasmejane, eto, sad plačete. Dobro, ne plačeš ti, evo, da mene napuši odmah žena. Anđela, dobro. Tad je bilo joj ta fama oko upaljača. Da se sjećate sad? Amnezija. Dobro, treba ovaj te radi o amneziji, očigledno. Bolje i da se smete i da se pratite, nego da plačete. Jel' tako, Mićo? Kakva životna mudrost si imao? Prosvetljila sam ljude ovde. E, ajmo na sledeći videoklip. Debra, šta mi rade ovi ljudi? Šta mi žena radi, druže? I kaže, imaj ženu. Ma imaj kurac moj! Ma nikoga neću da ima, to nema, to su brate, to nema, to je tako napravljeno i to je to. Evo, moj, draga majko, gledaj ovo, draga majko, šta mi je uzela? Gledaj ovo, krtam krepeno žene. Druže, 2000 eura, puko, 3. Jedem li ti mamu u pičku li ti jebe? Ovo, evo, Bog te jebao u pičku, šta mi je kreten kupio? Šta mi je kreten od žene kupio? Jo, jebem ti dan kad sam se rodio. Dan kad sam se rodio što... Joj, Anjuže, nasmio si na sve. Je li moguće da ne za veličinu ili si se ugojio? Pa njemu nije do sve. Nisam se ugojio, nego mi je kupila XL, ko da mi je namero, ko da gleda realitija. Kude ti se, ko da gleda realiti, majke mi jakne mi neoprane poslova. Ali bitno da je trenutno na Eiffelovoj kuli sa Marokancem nekim. Čekaj, Anjuše, ti nosiš XXL, jel? Pa 2XL nosim, što ima da XL sam nosio. Znaš kad sam nosio XL? Nije, 94. žavljak, eskurzija, četvrti razred, obilazimo jezero. E, tad sam nosio XL zadnji put. E, a stvarno možda je namerno, ko zna, mislim sad... Nije namerno, ali vidiš da žena je totalno razmišljala, je to je možda kupljeno prije 3-4 dana, ona je već razmišljala da se čekira. Na aerodromu. Bitno je samo da idemo, putujemo, a ja što ovde se ojadu zabavim, to nikome ne pita. Onda smršaj malo, šta ti kažem, pa... To si u pravu, Ivana. Ako ništa, drugo Uroš će da nasledi, imaš naslednika. Hoće. Anjeli, je li tebi simpatičan videoklip? Ne. Tako sam i mislila. Ne znam što nije simpatičan. Hajde da ne pokvarimo ovaj nasmejan trend, da pustimo sledeći videoklip. Ajmo se ih sam na laž. Pošto je rekao meni da će mu mama poslati, pa zato. Šta kaže? Ha ha ha.
Uroš, jel bi krenuo u teretanu? Da, da, što da ne. Vi? Da. Dobro, to bi bilo interesantno. E, ljudi, i dalje, imamo još klipove, ali stvarno i dalje i kada ne pričate i kada niste u najboljim porodičnim odnosima ste najviralniji, to je neverovatno. A sad kako ste u svađi i kako su mama i tata pred razbodom i šalju njegov internet, kako se žalio, još zanimljivije, ali ovo, to ćemo možda puštati sledeće nedelje. Ali ja stvarno vidim da su Aneli i Uroš mnogo tužni. Vidim i da je Janjuš tužan, a se on malo bolje folira. Jel' tako? Raspada se, raspada se. Da, ali on se valjda drži onako najbolje, ali njih dvoje ne mogu da sakriju. Sara rekla idemo na sledeći i to je. Idemo na sledeći video. Ajde ima šta još možemo prikazati našim dragim gledalcima. Hvala, eto iz dosade. Nije bilo sve po mojoj volji. Možda sam trebao mama neka ti je panji, ali u mom srcu i dalje stoji da ste vi ipak najmiliji moji. Mili kao mili moji, ja se sam bolji i bolji, ovi dva će uvijek glumino da stoji jer ste vi roditelji moji. Ej moja šu, ej moja aga, iskretno se vam.